Veliki pozdrav svima, dobrodošli u novi klip, moje ime je Srđan. I danas se standardno nalazim u karantinu. Početak je karantina level 3. Pa ću danas, kao što mi je na redu, da odradim push trening, push workout za grudi, ramena i triceps, evo neko pali kola. Pa ću da vam predstavim ovo, malo ću vam pričati o vežbama, malo ću vam pričati koji mi je plan, o čemu razmišljam dok sklapam moje treninge, da li mislim da ću moći da zadržim mišićnu masu, šta mi je trenutno cilj i sl. Pa ako vas interesuje, ostanite do kraja klipa, ako ste novi klikite na sub i na like i na zvonce da se obavestite za sve moje buduće klipove. Ok, dok se lagano zagrevam, pričat ću vam malo o treningu. Suština je ovih kućnih treninga jeste da započnete vežbu, trening generalno sa vežbom koja je, će vas ekstremno istrpeti. Znači za svakog je to malo drugačije, svako je na nekom levelu. Pošto ne mogu da se opteretim sada na sklekovima, a nemam bench press, jednostavno nemam ko da mi sedne na leđa, radit ću full body overhead press, tako nešto. Ili, ne znam tačno kako se zove vežba, napisat ću to na sa strane. Uglavnom, izaću svoje telo, naslonit ću se nogama na ormar i presovat ću samo sebe. Gađat ću sa level 2 klupica, sa ovih tabureja, znači da ode malo veći deficit. I onda ću raditi još 4 serije sa poda, kako bi radio taj polovični deo, neki 10 ponavljanja, nadam se. Ovo mi je drugi push trening ove nedelje, pa ću malo biti iscrpljen, ali nisam se nešto pretjerano zaplanio prošli trening. Bilo je naporno, ali ne toliko, tako da mislim da ću moći i ovaj trening da vam predstavim kako treba. Ok, vežba kojom ću da se zagrejem je točkić. Ovo mi je brutalno, baš sam se naložio na, nazvao sam i danas, brisačima. Znači inače briskam ovaj pod sa ovom krpom, ali pošto sam uzeo točkić, ajde malo da ga iskoristim, pošto mi je cilj 10 puta da se spustim sa nogu, tako da postepeno se penjem i tu. Ali ću se zagrijati s ovim jedno 3 serije po 10-12 ponavljanja, malo da mi kor očvrsne i malo da se popali centar i nervni sistem i slično na početku treninga. Pa krenem. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. To je to, 31. Mnogi vas su me pitali na Instagramu u vezi ove vežbe, u vezi točkića, nemaju točkić, to je jedno, ili nemaju tvrdine podloga, češu kolena i oštećuju kožu. Meni se to desilo na početku dok nisam skontao foru. Fora jeste da stavite neki mini jastuk ispod ili da stavite dva peškira ili jedan peškir da preklopite više puta i kad radite ovu vežbu, ko ne može da uradi, trudite se da stegnete gluteus. Znači možete bukvalno stopalo od stopalo da stegnete da bi aktivirali gluteuse, aduktore, pošto su povezani, oni su mišići kora također, povezani su ovuda fascijom i za oblikuse, za rectus dominus, za quadriceps, znači sve je povezano. Ako ste se učvrstili u tom delu, manja je šansa da će vam popustiti i trbušni zid i da će vas otvoriti i da ćete se povrediti, da ćete povrediti leđa. Tako da držite gluteuse stegnute, probajte u ovom delu pokreta da opružite stopala dole kako ne bi sav stres pao direktno na kolena, kako ne bi ogrebali kožu, kako se ne bi trenjem očešali i slično. To je to, radit ću još dva seta, vi posmatrajte pa ćemo onda preći na main dish, što kažu. Ok drugari, evo upravo sam montirao ovdje ove tabureje. Setup mi je malo nezgodan, još nisam naučio da se pravilno podignem gore. Stavim baš ovdje da bi, kad bi pao slučajno, da bi pao na krevet. Tako da imam tu neki sigurnosni sistem. Vidjet ćemo kako će ići, ovo mi je drugi trening ove nedelje. Pa, hajde provam. Upao isprve. Yeah.
To je bilo 5, plan je bio 4, ali sam se osjetio sam mi lakše nego što sam mislio. Izgleda se malo adaptiram na cijelu ovu vežbu. Imate ovu vežbu da radite iz 3 levela. Prvi level je pike push-up. Pričao sam o pike push-upima, ima u prošlom onom programu, to jest u grupi vežbi za trening, onaj video što sam snimio na početku karantina. Tamo imate pike push-up. To je level 1. Level 2 bi rekao da je recimo sa poda što ćete vidjeti u sljedećoj. Level 2 rekao bi da je sa ovoga. I postoji level 3 kad bi još opteretio neki teg ili nešto slično na sebe. Ali trenutno sam na ovom levelu, dok je napunim 10 ponavljanja po 3 serije, neću se usuđivati ni na više. Idemo, spuštamo se na level 1. Sad ću raditi sa poda. Gledaj ću da radim ovdje da vidite malo bolje. Da, pošto mi ovdje baš i ne treba sigurnosni sistem. Komada smanjit ću za jednu seriju, pošto sam uradio tamo više nego planirao. Radio sam 4, uradit ću još 2 puta po 10, pa idemo onda na grudi. Evo ovdje imamo setup za propadanje. Prve dve vežbe sam završio, mislim slične su vežbe, ali malo drugačije gađaju ramena i trapeze i gornji deo tela. Sad ću raditi propadanje gdje se aktiviraju također triceps, također prednje rame i primarno gađam grudi. Da li ću staviti opterećenje dodatno leđa, mogao bi, ali radit ću oko 15-20 ponavljanja kontrolisanih. Tako da ću, nema potrebe, jednostavno ovo je malo nestabilno, ne baš da rizikujem da skršim ili najbolje pokida mišić ili nešto slično. To je to, idem sad da uradim prvi set pa da vidimo kako ide. Zavoljavajuće. Ako se pitate zašto sam rumen po licu i po telu, bio sam pola sata na suncu, danas na keji dok sam išao u prodavnicu, zapalilo me. Ok, sad vidim gdje mi guma. Da ih spustim. Ok, drugari, dalje imamo sklekove. Sklekove ću raditi sa ovom gumom, stavit ću je oko leđa kako bi mi malo napravilo veću tenziju i otežalo ove sklekove, pošto su sklekovi relativno laki, tako da ću ja mislim gađati jednako 15 ponavljanja, 16
zavisi kako bude išlo posle svega ovoga. Ok, drugari, gotovi su i skrekovi. Kao što vidite, pumpa je ozbiljna. Težak sam, tako da dižem svoju težinu. Veoma se zamaram. To je to, završio sam grudi. Ostao je još triceps. Mislim da ću raditi jednu vežbu, jednu ekstremno tešku vežbu. Tako da će biti dovoljna samo jedna. Ovo je, kao što sam rekao, trening za napredne vežbače. Mislim da sam rekao već unapred. Tako da nađite lakšu verziju za svaku od ovih vežbi. Sklekove možete slabije, propadanja možete se klupe, to ću pričati na kraju. To je to, malo odmorim, pa idemo na overhead triceps press. To, vrlo ste videli da je veoma teško, celo maltene telo dižem, tužim da sam što ravniji sa podom, kako bi što više opteretio ruke, rade ovdje malo i grudi i ramena, ali primarno triceps. Tako da je za napredne, ovo možete raditi malo manjim ugaom, ako vam je manji ugao, lakše vam je, tako da možete da podesite to sebi. Ovoga ću uraditi jedno 4-5 serija, najverovatnije 5, pošto vidim da mi ide 10, a gađam 8 ponavljanja. To je to, na kraju ću da odjavim moje video, pa čujete malo više o treningu tad. Ok, drugari, to je bilo to što se tiče ovog treninga. Verujem da će nekim od vas koristiti. Pazite, čuvajte se, nemojte probavati neke ove vežbi na nekom nesigurnoj sredini, na nekom nesigurnom terenu. Možete se lako povrediti. Kao što vidite, ja sam već ovo probao nekoliko puta, tako da vidim da može da mi strpi, da neću napraviti štetu u stanu i sebi. Što se tiče prve vežbe, prva vežba je ekstremno teška. Mnogi od vas neće moći da urade, kao što sam rekao, imate alternative. Pike push-up, možete raditi samo stoj na rukama, možete urediti stoj na rukama kao što sam ja uradio, da se naslonite onako i da držite recimo 30-40 sekundi, stvorit ćete samim tim stres na ramena i centralni nervni sistem i to je veoma iscrpljujuće. Posle kako napredujete, propušavajte 1-2 ponavljanja i slično. Što se tiče propadanja možete da radite malo lakše, možete neke stolice uzmete, možete stavite torbu na leđa, da preopteretite i tu, znači tu da se malo isforsirate, možete raditi tempo sporiji, tempo brži i slično. I što se tiče sklekova, možete također da stavite nešto na leđe, možete neko da vam sedne, možete raditi sa kolena ako ne možete raditi obične sklekove. Što se tiče guma, ako nabavite gume, ovo će vam malo lakšati stvari, meni stvarno pomažu. I posljednja što se tiče ovih triceps body pressa, full body triceps pressa, to je malo teže, mislim da redko i naprednik ko može ovo da uradi. Meni stvarno preopteriti triceps, kao što vidite, pumpa je realno kao u teretani. Tako da, baš ostino sam iskidao tu treću glavu, kao što uvijek kažem, pokret iznad glave, overhead triceps press, aktivira sve tri glave tricepsa i po meni je esencijalan za velik triceps. To je to, isforsirao sam ga, 5 serija po 10 ponavljanja, išalo je veoma lako, iznenađujuće. Malo sam nažalio dlanove, ali manje više to je kolateralna šteta što kažu. Ali to je to, ako ste svidio klip, kliknite na sub i na like i na zvonce da se obavijesti sve moje buduće klipove. Zapratite me na Instagramu mrsr2. I ako želite online saradnju, neke priručnike za trening iz iskrenu, javite se na e-mail adresu ili pišite porukom na Instagramu u DM. Budite vredni aktivni i vidimo se u narednom klipu. Ćao! I'm a thin and